U samom centru Šida u nekoliko navrata otvarane su prodavnice mešovite i prehrambene robe svima toliko potrebne. Ovoga trenutka radi tek jedna. Nasuprot tome, u poslednjih više od godinu dana otvoreno je desetak kladionica. Rade veoma dobro, nijedna nije zatvorena, što govori da su dobro posećene. O ovoj temi razgovaramo sa psihologom Jovanom Komlencem. Kada igra i zabava u kockarnicama prerasta u opsesiju? Teško je povući baš jednu jasnu liniju, ali možemo reći da to postaje veliki problem onoga trenutka kada osoba počinje da igra da bi pomoću igre rešila neke svoje egzistencijalne probleme. Ako recimo vidi kocku kao način zarade za život, ili još gore, ukoliko krene da se kocka da bi povratila novac koji je izgubila ili neko imanje, tada zaista nastaju problemi. A sve dotle dokle je kockanje neki vid igre, kad kažem igra, to podrazumeva znači da se koristi isključivo za svrhu zabave, i da osoba ne igra da bi tako rešavala neke svoje probleme, dotle je sve u redu. Takođe, kockanje neki ljudi koriste i kao neku vrstu bekstva od neke realnosti, situacije i drugih problema, kao što zapravo to je ono što je zajedničko kocki sa svim ostalim bolestima zavisnosti. Bekstvo od problema, ali u ovom slučaju imamo i ovu dodatnu komponentu da neki ljudi na taj način pokušavaju da zarade. Kako bi želju za kockanjem korisnici ovakvog vida zabave trebalo da kontrolišu? Najbolje bi bilo da se uopšte ne kockaju, ako već ne mogu da kontrolišu te svoje impulse. A sa druge strane, ako primete kod sebe ove stvari koje smo pomenuli u prethodnom pitanju, najbolje bi bilo da probaju da ostave kockanje u potpunosti. Ukoliko vide da im je to veliki problem, treba da se obrate obavezno kliničkom psihologu u domu zdravlja i on ili ona će ih onda uputiti u određene druge institucije i centre koji se bave specijalizovano odvikavanjem od bolesti zavisnosti, odnosno specifično kocke u ovom slučaju, patološkog kockanja. Kod patološkog kockanja ono se razlikuje od ostalih bolesti zavisnosti po tome što ne sadrži ovu komponentu fizičke zavisnosti, nego isključivo psihička zavisnost u pitanju. Kod recimo narkomanije ili kod alkoholizma osoba je zavisna od neke supstance koju unosi u organizam i prilikom odvikavanja, kad dolazi do apstinencijalne krize, taj prvi deo odvikavanja se kod ovih drugih bolesti zavisnosti odnosi zapravo na neko fizičko čišćenje organizma od date supstancije, dok ovde to izostaje, tako da je isključivo psihička zavisnost i ta psihička zavisnost ostaje do kraja života. Tako da čak ni ovi programi podrške ne mogu da uklone 100% te ostatke psihičke zavisnosti, tako da osoba koja postane kockar, patološki kockar, moraće se tim da se bori do kraja života. Tako da je to stalna jedna unutrašnja borba da se ne uđe u kockarnicu. Ono što stvara zavisnost kod kockanja jeste zapravo jedan mehanizam malih nagrada, parcijalnog potkrepljenja. Tako da u suštini nagrade ne dolazi svaki put, nego svaki drugi, treći, peti, i to su neki mali podsticaji koje osoba dobija. Tako da na taj način se stiče, učvršćuju određeni obrasci ponašanja. U pitanju je jedan proces koji se zove instrumentalno učenje ili instrumentalno uslovljavanje, koji je u neku ruku automatizovan. Tako da to jeste ono što je tu najopasnije. Znači, dovoljno je da osoba uđe u kockarnicu da dobije prvi put, pa dobije peti put, pa dobije deseti put, nakon što uplati nekakav tiket, listić, i onda svaki put kada dobija, oseti neku vrstu gratifikacije, zadovoljstva, i dolazi do lučenja određenih neurotransmitera u mozgu koji su povezani sa zadovoljstvom, tako da svaki put zapravo stvara se snažna veza između dobitka i zadovoljstva, koja se kasnije generalizuje čak i na samu kockarnicu, tako da sledeći put će osoba delimično osetiti zadovoljstvo i kad priđe kockarnici, ili kad joj uđe, ili kad se počne baviti ili razmišljati o bilo kojim stvarima vezanim za kockanje. I to je, kažem, jedan automatski mehanizam koji vremenom dovodi do
pojave snažne zavisnosti. U Šidu je, kako smo spomenuli na početku, otvoreno 10 kockarnica. Vaše mišljenje o ovome? I previše. Posebno su u riziku mladi ljudi, moji učenici, nažalost, naša deca, omladina ovde, zato što su oni skloniji ka nekom impulsivnom ponašanju, odnosno da prvo delaju, a naknadno da promišljaju o svojim postupcima. I posebno su u riziku osobe koje imaju nisku frustracionu toleranciju, odnosno osobe koje žele da dobiju sve bez nekog preteranog napora i koje ne mogu da, nisu istrajni, jednostavno, da, ajde da kažemo jednostavnim rečnikom, istrajnost. Osobe koje nisu istrajni u životu, koje će odustajati na prve prepreke i koje žele lako da reše svoje probleme nekom prečicom, one su u posebnom riziku da dođu u situaciju da postanu patološki kockari. Kao što ste čuli, poštovani gledaoci i stručnjaci tvrde da je kockanje jedan od najtežih oblika zavisnosti. Stoga, pre samog ulaska u kockarnicu, razmislite da li vam ovakav vid zabave treba. Za Kopernikus televiziju iz Šida, Blaženka Đerčan.